Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Danas je 14. februar, Sveti Trifun ili Sveti Valentin, dan zaljubljenih. Koji god da praznik slavite, verujem da ćete ga lepo provesti. Treći po redu sajam, Dan zdravlja, održat će se 15. i 16. februara 2019. godine, odnosno sutra i preko sutra u subotu u centralnom atriumu Delta City-a i tim povodom gošća emisije Tamara Zlajić, organizatorka. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Evo, pričat ćemo malo o danima zdravlja, preskačemo danas ovu temu sa vama, ali ćemo zato imati interesantnog i zanimljivog gosta posle. Ali hajde da vi nama najavite Dane zdravlja, treći put po redu. Bilo je odziva i bilo je jako posećeno prethodnih godina. Očekujete, pretpostavljam, veliku posećenost i ove godine. Tako je, zaista očekujemo da ćemo ovaj put pokazati više nego što smo do sada uradili. Iskreno se nadam da će biti još bolje, a uopšte nismo skromni kada kažemo da je i prethodna dva puta manifestacija imala fantastičnu posećenost. I da se nadovežem Dani zdravlja, Dani ljubavi, da čestitamo svim zaljubljenim osobama današnji dan. Mi smo se usredsredili sada na zdravlje i kao što ste lepo najavili, sutra i preko sutra, petak i subota, održat će se treći Dan zdravlja. To je već postala tradicionalna manifestacija koja na neki način ta tradicionalnost pokazuje karakter i ovaj kvalitet koji je sajam do sada imao. I pošto smo imali dosta zainteresovanih, odlučili smo da to održimo ponovo. I ja ću sada ukratko reći šta je nama bio cilj. U suštini zdravlje se nekako uvek postavlja kao prioritet i treba da bude. Međutim, ono što smo primetili, mi smo organizatori i nekih drugih manifestacija, obuhvatamo različite teme, ali smo smatrali da u današnje vreme, kada je brz način života i kada je stres izuzetno prisutan, da je bitno da na neki način barem organizujemo neke stvari kako brzo saznati i doći do nekih korisnih informacija koje će nam pomoći da očuvamo vlastito zdravlje i zdravlje svoje porodice. Tako da smo vredno radili neki duži period na okupljanju svih onih proizvoda i usluga koji su prisutni na našem tržištu. E sada, mnogi će reći dobro i šta je sad tu novo, jer imamo poznate farmaceutske kuće koje postoje već godinama. Međutim, mi koji se bavimo istraživanjem konstantno nekih stvari koje su nove na našem tržištu, učimo dosta i saznajemo na taj način. Tako da, ja sam se iznenadila koliko ima zanimljivih stvari i potrudili smo se, eto, svako ko je pokazao interesovanje od izlagača da se pojavi tamo. Biće izuzetno velikih iznenađenja za posetioce, tako da, eto, zaista bi bilo lepo da se poseti cela ta priča. Dakle, uvek se sazna nešto novo. Upravo tako, upravo tako. Ono što će biti prisutno na sajmu, dakle, to su... Upravo sam htjela da vas pitam, šta će posetioci moći da provere? Jeste. Pretpostavljam da je tu vađenje krvi, merenje pritiska. Tako je. Znači, izlagači, organizacija sajma je napravljena tako da, dakle, svaki izlagač će imati određeni svoj kutak, imaće svoje stručnjake i to će biti ljudi iz oblasti farmaceutskih kuća, prirodnih i organskih kozmetika, laboratorije, zatim zdrave ishrane, napici, čak i zdravi slatkiši. To je ono što svakako je bitno, jer svi volimo da na neki način sebi damo to zadovoljstvo. Postoje i zdravi načini da se tako nešto dobije. I imaćemo, dakle, posetioci će moći da se konsultuju, žene pogotovo, zato što se radi o shopping centru, će imati mogućnost da provere, da testiraju svoju kožu, da se posavetuju u vezi sa analizama. Ono što smo pripremili, to je takođe i edukativni sadržaj, gde će posetioci imati mogućnost u petak od 13 do 15 časova, biće besplatno merenje vitamina i minerala u organizmu. Kako se to meri isto putem krvi? Da, to može da se meri putem krvi, međutim to je nešto novo ponovo što smo saznali i što je trend u svetu. Bezbolan je i bezbedan način. Meri se preko akupunkturnih tačaka na telu, koje zapravo predstavljaju, sad ja nisam stručnjak iz te oblasti, ali ono na što me posao naveo je da malo istražujem, da se zapravo na tim akupunkturnim tačkama nalazi najveća koncentracija vitamina i minerala. I
oni pomoću određene sonde koja se drži u ruci jako bezbolno i bezbedno to sve izmere i vi znate otprilike, zapravo ne otprilike, nego tačno koji vam vitamini i minerali nedostaju, tako da automatski možete da blagovremeno delujete na te stvari. Svakako u subotu će biti od 10:30 do 15:00 besplatno merenje krvnog pritiska i šećera u krvi. To su neke osnovne analize koje svi znamo da trebamo da odradimo, ali jednostavno brzo živimo i nemamo vremena. Tako da je ovo super prilika da eto spojite lepo i korisno i da na jednom mestu uradite nešto dobro za sebe. Svakako pretpostavljam da ćete imati i sadržaja za najstarije posetioce, ali i za one najmlađe. Tako je, upravo tako. Ove za najstarije, naravno, to su neki određeni segmenti. Za najmlađe smo pripremili te zdrave slatkiše, zdrave napitke. Da li postoje zdravi slatkiši? Da. Postoje zdravi slatkiši i morate doći da biste se uverili. To su zdrave čokoladice, ja neću sada da imenujem, ali svakako to su iznenađenja koje očekuju posetioce na sajmu. Biće degustacije proizvoda, dakle i zdrave čokoladice, i zdravo mleko, i zdravi napici. Ono što su izlagači isticali to je da zdrava ishrana i fizička aktivnost o kojoj stalno slušamo jeste i treba zaista stalno da slušamo o tome, su bitni faktori, ali i taj stres koji je uzročnik mnogih stvari i pošto brzo živimo, eto, hajde da barem u ta dva dana učinimo nešto za sebe i svoje zdravlje. I kada već, i ako već dolazimo u tržni centar, onda hajde barem da i naučimo nešto novo i da se iskontrolišemo. Tako je, tako je. Ja ću također da pomenem, pretpostavljam da žene mi sve tražimo neke brze, zdrave recepte kada se vratimo s posla i ne stižemo ništa nikada. Barem ja pričam u svoje ime. Naravno, naravno. A trudim se da to nešto bude zdravo. Postoje brojni nutricionisti i, da kažemo, autori određenih blogova koji se bave zdravom ishranom. Tako da imamo i to iznenađenje na sajmu. U subotu od 15 do 16 časova ćemo imati nutricionistu koja će nam otkrivati određene trikove kako da na brz način nešto spremimo za sebe i svoju porodicu, a da to bude zdravo. Sjajno. Ono što nismo rekli jeste od kada počinje sajam zdravlja i kada se završava. Tako je. Znači on počinje u petak od 10 do 22 časa i u subotu od 10 do 22 časa. Znači za vreme celog radnog vremena shopping centra Delta City. Tako da biće brojnih popusta. To je takođe bitno. Da ako smo već nešto planirali da kupujemo, to je možda dobra prilika da se iskoristi sajam. Kao što sam rekla, degustacije, pokloni, zanimljiva takmičenja, svašta nešto, pa nećemo sve da otkrivamo. Naravno, doći će posetioci, verujem da će biti posećeno, ali svakako nije ovo jedini događaj, organizujete i neke naredne, isto takođe zanimljive. Tako je. Znači, u pitanju je, mi smo organizatori i drugih manifestacija i uvek se na neki način prilagođavamo određenoj ciljnoj grupi. Tako da smo organizatori i Women's Festa, to je manifestacija koja prati generalno žene i obraća se ženama. Tu su opet izlagači iz tih nekih oblasti koje su predmet ženskog interesovanja, pa je tu nega, lepota, ali opet se vraćamo na taj faktor zdravlja i to je sve nekako međusobno povezano. Manifestacija Women's Fest će se održati 23. i 24. marta, također u shopping centru Delta City. I tu je i naša tradicionalna manifestacija Vikend beba, deci i trudnica. To je nešto jako zanimljivo, najrazdraganije, da kažemo, i najveselije. Svakako je posvećena trudnicama, bebama i deci, pa samim tim je i nekako najrazdraganiji sajam i on će se održati u aprilu 20. i 21. aprila takođe u shopping centru. To tada ima vremena i doći ćete da najavite svakako i mart je mesec koji je negde ipak posvećen ženama i kada se dame bude i spremaju za predstojeće leto, tako da pretpostavljam da će Women Fest biti izuzetno posvećen. A da počnemo sve sa danima zdravlja. Upravo kao što smo na samom početku rekli da je zdravlje prioritet, krećemo i ovo neko vreme
vreme, jer uvek gledamo da to vremenski odgovara samoj temi događaja, tako da ovo nam je vreme virusa, prehlada i svega ono što sledi i što donosi februar i ti neki prelazni periodi. Mart, kao što ste lepo rekli, je namenjen ženama, a onda bebe od proleća i deca, tako da, ali uvek je vreme za to, tako da... Biće zanimljivo. Tamara, mnogo vam hvala što ste gostovali u emisiji i najavili Dane zdravlja i druge manifestacije. Poštovani gledaoci, narednim spotom ćemo najaviti našeg gosta koji će nam se pridružiti za par minuta u studiju. Ostanite s nama.